Precisava abrir. Dá para ver se a live nunca abri. Dá para ver se a live. Precisaste? Precisaste assim, na verdade. Abri cá com um branco Já com com uma as vida. asas, tu vês que se mereco, que a meneco, o ubi, a bre, que já ainda menegde, e que o tebe, que a dires ti, né, o rite, onde a gnico, que o tebe, a bre puta, que a dires, né, na crova e tacou, e já que a tua nieta, cofer, onde me dá etcha, bre, né, como é que leda? Nunca, né, como é que leda? Samo na pričem nemački, što svi moji drugari znaju samo nemački. Pa dobro, znaju malo srpski neki. Life. Life. Luka, kaži nešto, možeš što kaži. Pa pričam s vebem. Ajde bre. Čekaj. A bre, ako sad uradimo to, mi će o ljudi što te gledaju će da nas... Neće, neće. Čekaj, moram da uzem drugi kontroler. Dobro. Garim me zove. Aj, izašao opet. Neko me gleda i ono opet izašao. Možda neki moji drugari nije razume sa Čekaj, čekaj, kako? Zovem se... Peki Arso, da. Peki Arsa. Bre, kako to? Ja sam stavio, ali... Ne vidim, bre. Peki, onda ono, znaš, ono jedno da... Ne piše ništa. Kaži mi, Peki? Peki? Pek, a neko me gleda, ne znam jesi ti. Piše Peki i onda radiš ono kako zovem. Kako zove, ono da nima ništa, kapetiseš to što ide jedno daje. Kako se kaže, dobro, bro? Dobro, ali Peki je kao na PlayStation. Da, Peki ja sam kao na PlayStation i na Fortnite i na sve. Kao normalno, kao uvek. Wir gucken mir zu. Hallo? Ich habe Angst. Schreib in den Chat, wenn du zuguckst. Wer auch immer du bist. Tekiasa Arena Soul. Ah, check in ecco una pista. Pedo, Manu je tu, Manu je tu, Manu je Vazić onaj, znaš Luka, kao ti, Luka Vazić, vi ste ista familija Luka, možda ideš kod njega, za bič. Ajde, kaži sad, ajde. Čekaj bre, gde je tvoj live? Ja vidim onaj video kad si imao 3900 poena. Pa idi na moj kanal i onda pogledaj. Malo nuca info, man, wir versuchen Arena Solo in selben Runde zu kommen. Ich hab grad wegen meinem Freund 0 Punkte verloren. Und ja, nur weil wir diese Scheiße gemacht haben. Ja. Jetzt habe ich den Stream angemacht, weil ich habe die ganze Zeit gesagt, du Stream-Sniper. Ich öffne eine Kiste bei Retail oben. Jetzt habe ich den Stream angemacht, weil ich habe die ganze Zeit gesagt, du Stream-Sniper. Luca Ugassi, nimm mein Ton. Luca. Nimm mein Ton, bre. Pevai, pevai, pevai. Do, ne. Da, ne vidim ja sad tvoj live, ne. Dobro, ajde. Gdje je koliko poena se izgubio, bre? Crazy, crazy, crazy boy. Evo je mod, ko će da vidi. Evo pokaže mi mod. U shop, novi. Sad moj drugar nije došao sad. Mislim, može vidi. Dva ljudi te gledaju. Oh. Šta si napisao? Kaj si ti nešto napisao? Ne... Ge... Pre napisao mi sad da idem u shop i sad bio sam već u shop. Ne, sad mi ono napiše kamera... Ne, sad dobro. To ja kad idem PlayStation brzo, da vidim šta pišu ljudi. Ej, možda mi kažeš ti? Kad moji drugar piše, da bo... Tu ima... Ovdje sve,
Pedo. Gun it shop. Da, shop, evo novi skin, sirene. Boli malo, ovaj je isto dobar. Pickaxe. Isto dobro, od drugih. Isto dobro. Ovo isto dobro, ovaj ne znam. Dobro. Tu novi mod. Ne. Tu baš vojem. Luka, ugasi. Ne, pokazi za moj drugar, bre. Napravi da čuješ ništa. Luka, ugasi stream, ton. Luka, ugasi, neću da se čujem sam, bre. Dobro, pa ajde. Evo, sve Deadpool ovde, dobro sad. Evo, Deadpool sve ovde još i toga sve. Ajde, kaži. Ajde, Luka. Okej, 1, 2, 3. Ne znam, možda nismo iz surunčeke. Kini. Ne, bre, Luka, zašto? Zašto? Opet sam ušao, Luka. Zašto skineš? Ne znam zašto skineš. Na tvoj live, bre, 3 sata posle. Pa ne gledaj, bre, šta te briga live? Samo sam ključio. Okej, pa ja sam mislila, nisi uopšte... Bre, sad sam... Luka, ako sad spawnu boost i izgubio 40 poena, bre, ću da ubijem toliko, bre. Luka, sljedeći put kad te vidim, bre, ću dođem, ću ti udarim, bre, glavu, nemam pojem, u zid, bre. Da ću ti polomim glavu, bre. Hajde, dođi, kličevac. Hajde, jedan protiv jedan, fight. Hajde, u real life. Ne u Fortnite, jedan protiv jedan ku. Ha, dođi. Nisam spawnu bus. Sve dobro. Šlukaš. Da, uspa si. Mano, was ist schon heute an? Bli toliko glupi skini, zašli. Sama pesma, dobro. Ne, pa skin, vojim malo ženu, ali ne vojim toliko. Vojim, ne vojim... Rešena toliko glupa. Pa dobro je, dobro. I onaj dobro isto. Ali pikač isto dobro. Dobro, ajde. Ne gledaj moj livestream, Luka, nemoj. Da gledaš. Dobro, da. Okej. Lipo si sad, okej? Sve dobro. 1, 2, 3. Ne znam, Luka. Da, mogu sigurno, bre. Ču ti kažem kad ne mogu. Ču kažem, znaš, neću sad kažem, što onda opet će prestaneš. Ja sam u ono da ne mogu da pritisne više da se skloni. U to sam. Okej, ušao sam, ne, ti si još u lobi. Pa bre, ne gledaj live stream, to je 10 sekunda, bre! Bre, neko me još gleda. Gledaj komentari, možda ne, a ne, neko izašao. Bre, samo ti, neko drugo me gleda. Bre, zašto izašao? Možda moj drugar ne razume srpski. Ne, manji. Šta je ne, e, ne, e, i, ne. Najn, to. Najn. Ja nisam još saču. Saču? Saču. Sad ću, ja nisam. Sad sam u bus. Koliko ljudi? 96. Bre, u busi, koliko kod tebe, bre, ne vidimo neko. 94. 96. Jer bus kod tebe ide tako isto, koliko mene, ili drugačije.
Čekaj, bus ne, nije uopšte. Bre, ne može više. Neću više promajiti da igramo Arena Duo posle rundu. Neću okay, više okay, izgubim. Okay. Ču radim, mojim se jedan kill. Kad radim jedan kill, onda ja izgubim ono 40 pojena posle, onda imam 4.300. To je dobro. Ali idemo ne vjerujem zašto ako uspemo to, ali bre kako uspeli smo tri ne, puta? Ne, ne može već, ko mene bre uvek jedna sekunda, gledaj kad kažeš tri, onda sam pritisao i onda jedna sekunda, kod tebe bre odmah uđeš u rundu. Ako mene uvek još jedna sekunda treba dok ono upiše, da traži meč i tako. Minigun u kofer Petar, u najdoli. Šta je, oh može? God. Može? Da, može! Bre, nisam znao! Oh my god, bre, Luka, ako može, sad uspio posle u rundu, mi ni ga da nađemo, bre, najbolji si. Najbolji. Bre, imam plavi pištoj. Ako tu rundu pištoj. Izgubim, nije strašno. Bre, imam dva pištoj! A da. Ja sam imao. Ja imam sad zlatni pištoj, bre. Ja sam u najspon desmo, bili bre, na ne mogu zlatsko. Ništa pogodim, idem ja. Ne moj fight, Petar, ne moj. Ne idem, ne idem, moram. Zašto posle? Ne moj, ne moj fight. Posle izađi. Ne, bre. Onako, onako idemo posle duo, bre. Šta hoćeš? Trebam jedan kill samo, ako jedan kill on sve je super. Dobro, imam full shields. Bre, imam, a sad pum, ne, tr i to. Bre, šta radi, moram badaž bazuka da stojim. Nema pum, pum. Ču da umrem nekoj razi. Nemoj da umreš, Petar. Ubi ga, bre. Moj te uđi u moju kuću, bre. Moj te uđi u moju kuću. Bre, gru. Čujem, čujem, tu je, čujem na live, tu je, bre. Vidim. Koda? Tamo je, bre, tamo je. Bre, ti si slurpy, ma bre, Lucy. Da, uvek sam slurpy, bre. Šta radi, bre, ništa ja tako bus. Ja idem uvek da ide bus, to... Bre, vidimo ne za slurpy spred tebe. Ja idem, ja idem. Beži, beži, ajde, beži. Ja bežim. Ja sam u kuću se reći. Gde si ti, a ti si tamo kod Rice, da. Bre, nemam još pumpu. A sad, taktik. Mogu idem napad. Čekaj, gde je? Ja imam taktik, ali bez farbe, bre, toliko glupo. A tamo je pravio. Koja taktik imaš? Isti taktik kao ja. Bio sam ga tamo ispred. Bre, trebaš mat, Peto, uzim mat. Da, uzem ovde. Baš kad si rekao, uzem. Okej, okay, full sam drvo i za malo kamen sam. Ne treba mat, kad uvim nekog, onda on ima mat. Uđu slepi da, ako... Da, oni svi uz... Ali on možda sve će da potroši. Ne, metal će da imaju baš puno sigurno, što polomu se vrimo ono... Ha! Neko tu, neko tu. Neko ovdje, Luka. Kod koliko ljudi? 55, kod mene 58. Ko je tvoje? Pazi bre, čujem kod jedno tebe, drvo bre, neću to. Ču skojim jedno drvo. Nervira me. Onda imam 81. Jedno drvo bre, glup. Da, big shell. Full sam shell, dobro. Okej okay, bre, ti baš dobra runda imaš. Nemam uopće bre. Bre, preko ja mene ovdje kempu naj. Bre, ja imam minigun Petar bre. Bre, onaj pobegao tamo negde. O da, plavi XP. Dobre. U slepi nikad ne, nisam vidio tu. Lazer! Jedan pogodak. What, goop sam. Moram dole. Lazer ga, lazer ga! Ne mogu. Gdje, Petar. Jedan pogodak.
A ću gubim, jedan njega. Vidio sam jedan pogodak sam. Pre ništa ne pogodim, neko sprej na njega, od strane. Lila pum pum, uzao sam ripu, lila. Pre, trebam kill toliko malo životima. Ukrao ga, pre, toliko me nervira, taj. Sad ću camp ovde. Nikad će me nađe, bre, toliko me nervira. Jedan isto na mene. Ubio sam ga, bre. Ima minigun od Brutus, ima Scar, ima sve. Ima roket, ima sve, Petra. Oh my god, imam sve, Petra. Čuješ to? Pri... Imam minigun od Brutus, imam lila pumpa. Imam sve, Petra. Sad beži, sad beži! Toliko me nervira. Stavio Big Shields! Kako ne može Big Shield da ponese? A, sad pobegu i nemam više mat, sve mi potrošio. Toliko me nervija, sad trebam top 25, onako drugo ne mogu brim, sigurno da uzim po jednim. Tamo je. E, bi to bi umbio. Petar. Neko sa brod. E to on ode? E tu Petar, neko ne. Ode? O, plavi skar. Toliko nema život, bre! Petar, imao sam sve, bre, sve! Bre, šta si imao sve? A bre, nijem ništa, mat. Gledaj moj stream, možda gledaš. Bre, toliko glups, imaš ti sve, bre, Petar. Bre, nemam imuniciju za pumpu, ništa. I ništa mat. Uzem ajde, zonu. Ajde, gledam tvoj live. Bre, sad će opet da se deš na meš, uzem u zonu, drvo i tako. Da preživim to radim. Da. Pre neki put moj kontroler bug brisao i on neki put ovako ide gore, ovako polako. Gledaj posle moj stream kako pokažem. Da, da. Tu je neko! Vidim, vidim. Ništa ne pogodim, a gotov sam. Bre, pusti mi da uzem kit. Čo? Uzem kit, uzem kit. Šta on radi? Mogu edit. Uspio si, bre. On polomi nešto. A on je, on tišao, bre. A ne, ispod mene. Pšš. O, bre, je migrant. Nemaš puno municija, dva municija, Petar. He? Ide u zonu, bre, mogu iza njega. Je glup. Jesi glup, te pitam.
Idem samo kio, pusti mi samo kio, bre. Bre, pogodio si ga 33, bre. Da. Headshot. Ah! Ne, toliko malo život, 42 život, da vidiš tako koliko meni sve vreme. Umrem, pre 25, ima 42 život. Super, sve super. Da, da. I ima, bre, kako uspe, kako preživo? Toliko ima, toliko život. Daj mu samo 30 i tako, bre. Da, da, bre, nije strašno. Headshot 50, headshot 50. Kod probit bio to 200. Dvesta ne možeš se taktiti. Znam, bre, tako se kaže to. Šta, bre, hoćeš od mene? Dobro. Samo ti još gaš. Dobro, Luka, mogu da ugasim. Čekaj. I... Ćao, ljudi. Ćao, Luka.